traktori sa punom prikolicom kukuruza i kombajni slika je na ulicama u selima Staropazovačke opštine. Poljoprivrednici punom parom rade u atarima kako bi završili najveći posao sezone – berbu kukuruza. Ovogodišnja berba počela je krajem avgusta, a po rečima poljoprivrednika Milana Vukašinca iz Belegiša, gotova će biti u narednih 10 dana. Prinosi su ove godine ekstra, što se ne pamti kod nas u našim atarima u Belegišu, a sad, ne daj Bože da se ponovi prošla godina je bila katastrofa. Koliko god je prošla bila loša, toliko je ova dobra. Ovako ranu berbu ne pamte stariji poljoprivrednici, ali naspram prošlogodišnje suše i slabog roda, na veliku radost svih onih koji se bave ratarstvom, slučaj sada nije takav. Po jutru 62 metara, znači to je negdje pola hektara malo više, to je ne prezadovoljan, tako do sad nisam imao. Kad je bila suša, na jutro 300 kila, a sad imam 62 metara, 6 tona. U belegiškim atarima do polovine septembra je obrađeno 50% površine. Iako nije gotova berba, oceni se već uveliko spekuliše. Priča se o neki 15-16 dinara, to će verovatno u ovim obračunama biti i neki dinar niže. A sad, s obzirom da ima prinosa 16-17 dinara, bi trebala da bude cena kukuruza. U Srbiji ove godine kukuruz zaseje na oko 900.000 hektara, 20% manje nego pre nekoliko godina. Međutim, manje površina nadoknadiće duplo bolji rod od prošlogodišnjeg.